Nebrojeno je knjiga i studija napisano o tome koji su preduslovi za uspeh. Sa psihoterapeutkinjom Ljiljanom Filipović govorimo o tome koje su stepenice koje nas vode ka uspehu. Za postizanje uspeha neophodno je više faktora, pre svega pozitivan stav i optimizam. Mnogobrojni su faktori koji su potrebni da bi čovjek bio uspešan. Pre svega je to jedan proaktivan odnos prema životu. To znači da se u životu postavimo tako da imamo pozitivan odnos prema sebi, da dovoljno poznajemo sebe, da budemo autentični, da umemo da dobro hendlujemo obaveze sa radnim vremenom, da budemo sposobni da čitamo tuđe emocije, znači emocionalno inteligentni ljudi su veoma uspešni ljudi i uopšte sve što se odnosi na emocionalnu inteligenciju je zapravo odlika uspešnih ljudi. Znači nisu uspešni oni koji su racionalno inteligentni, samo nego je potrebna i emocionalna inteligencija. To je niz sposobnosti, znači i samosvest koju sam pomenula, i sposobnost upravljanja emocijama, i sposobnost saosećanja, empatije, i sposobnost ulaženja u zdrave međuljudske odnose. To su ljudi koji su karizmatični i koji jednostavno se veoma rado vide u društvu i drugi ljudi ih rado i slede. Uspešni ljudi su u stanju da postignu takozvani flow. Flow je sposobnost vrhunske koncentracije usredsređivanja na neki zadatak, na neki posao, uz maksimalno pozitivno osjećanje, to radost i zanesenost poslom, toliko velika radost i zanesenost da je i efikasnost fantastična i potpuno isključen spoljašnji svet. Ne primećuje se više spoljašnji svet. Primer je, na primer, hirurg koji operiše u sali i kad je završio operaciju, tokom operacije nije primetio da je to jedan deo zida sa plafona. Znači, tolika je bila zanesenost. Ljudi koji ne mogu da se emocionalno smire, koji su emocionalno nestabilni, ne mogu ni da se usredsrede, ne mogu ni da se koncentrišu. Samim tim ne mogu da uđu u to stanje maksimalne emocionalne inteligencije, maksimalne posvećenosti poslu i nastavno maksimalnog efekta u poslu. Znači ti uspešni ljudi su ujedno i emocionalno smireni. Anksiozni i depresivni ne mogu da postignu to stanje uspešnosti u poslu. Da bismo bili uspešni, treba da savladamo emocionalnu kontrolu. Znači, jake, neprijatne emocije loše utiču na intelekt i na koncentraciju, mi postajemo manje produktivni. Naročito su pogubni depresija i anksioznost. Anksioznost se pojavljuje onda kada ljudi imaju pred sobom nekakve zahteve za koje smatraju da će teško moći da ih ispune i onda imaju ideju kako moraju da uspiju u tome, znači imaju taj neki apsolutistički zahtev prema sebi da moraju da uspiju ili da moraju da ostave dobar utisak ili da ne smiju da naprave grešku. Rezultat tih misli, takvih procena su veoma jake, neprijatne emocije, u ovom slučaju anksioznost koja je preplavljujuća i samim tim i dok se pripremaju da ostvare taj zadatak ili taj susret ili da polože neki ispit, oni se lošije pripremaju, imaju lošu koncentraciju, imaju smanjenu efikasnost, a kada se pojave na samom zadatku, ispitu ili susretu, mogu da se potpuno blokiraju i da ne pokažu ni jednu od svojih veština, niti znanje, niti veštine. Da bi bili bolji u tome, odnosno da bi prevazišli tu jaku anksioznost, trebalo bi da govore sebi: želeo bih da ostavim dobar utisak, želeo bih da uspem na tom zadatku, i onda će imati blagu anksioznost. To je takozvana podsticajna trema, kad imamo samo male letiće u stomaku i kad nam oni ne smetaju uopšte da pokažemo sve što znamo i umemo. Jednostavno, stalo nam je, i to kada hoćemo se svidimo nekoj osobi takođe, leptirići su tu prisutni, ali ne smetaju da mi budemo, znači, na visini tog zadatka. Proces psihoterapije je složen međuljudski odnos između psihoterapeuta i klijenta u kome se uče veštine neophodne za postizanje uspeha. Klijent uči od terapeuta, terapeut je često model. Klijentu uči od terapeuta razne veštine. Pre svega uči da voli sebe, da poštuje sebe, da ima pozitivan odnos prema sebi i drugima, da ima pozitivnu životnu filozofiju, a zatim i sve drugo, kao što rekao, emocionalnu kontrolu i sve druge elementarne veštine koje su potrebne za jedan kvalitetan život. Samim tim podrazumeva se i uspešan život. Konkretno, znači, optimisti
Ljudi koji imaju takvu životnu filozofiju ne plaše se poraza u životu i padova u životu, nego jednostavno menjaju strategiju koju su imali i sa druge strane prilaze rešavanje životnih problema. Ako optimista izgubi posao, on će pronaći neku novu strategiju da nastavi dalje, da traži posao i da ne posustaje. Za razliku od pesimiste koji će to odmah posmatrati kao da je on gubitnik, znači kao nešto što je nepopravljivo, što ne može da se menja i jednostavno će se osjećati poraženo gubitnički i ništa neće preduzimati. Znači taj optimizam je jedna u stvari nadmoćna životna filozofija i to spada u deo takođe emocionalne inteligencije koja se može naučiti. Posle poraza optimista će imati i dalje nadu da će se stvari popraviti, da će biti bolje, a pesimista će jednostavno pasti u oči. I znači, i optimizam i nada kao nadmoćne životne filozofije se uče, kao što se nažalost uči i pesimizam i očaj. Pesimizam i očaj naravno uči se u porodici, na psihoterapiji se uči kako da ljudi postanu optimisti i da uvek imaju nadu.